izborima. Ako mi, građani poveruju i daju mi svoj glas i svoje poverenje na ovim izborima, ja ću pobediti Vučića u drugom krugu. Nakon toga će pasti vlada, doći do raspada SNS-a i dosta je bilo će pobediti na parlamentarnim izborima koji će biti odmah nakon predsedničkih izbora. I time ćemo praktično i doći u poziciju da promenimo kompletan sistem. Tako da ovo nisu izbori samo za predsjednika Srbije. Ovo su izbori za promenu celokupnog sistema. Zbog toga mogu i građanima da obećam da ako glasaju za mene, da ću im vratiti penzije, da ću vratiti plate, da ću ukinuti subvencije stranim investitorima, da ću ukinuti partijsko zapošljavanje, da ću doneti zakon o poreku imovine, da ću uvesti red i istražiti sve sporne privatizacije, ne 24, nego 1024, i neće sigurno biti da je cela Srbija opljačkana, a da niko nije kriv. Znači, uradit ćemo sve ove stvari, uvesti potpunu transparentnost. Veliki problem sa građanima je što ne veruju nikome, sa pravom, pošto su i svi do sada prevarili, ja to razumem, to je stav koji proizilazi iz iskustva koje imaju, misle da su svi isti i misle da ništa ne može da se promeni. Ja pokušavam da ih ubedim, govorim o tome da nisu svi isti i da sve može da se promeni,